Carstvo gljiva je samo na prvi pogled bajkovito i zato dobro pogledajte i tamo postoje one dobre i zle, a posebno se čuvajte, kao i svuda, zavodnice. Milka Adžić-Dragojević, jedina osoba koju ćete sresti na gljivarskim skupovima, a koja ne pripada ni jednom gljivarskom društvu jer ih u užičkom kraju nema, uvek će vam dati odgovor na pitanje koja je ovo gljiva. Pa je ovoga puta i nama odgovorila kako da prepoznamo zavodnicu. U hrastovim šumama na nekim starim panjevima pronašli gljivu koja je odgovorna za najveći broj trovanja ljudi. Na svu sreću to je gastrointestinalni sindrom trovanja, znači sindrom koji se ispoljava dijarejom i povraćanjem i ne uzima živote, na svu sreću ponavljam, ali ovu gljivu, otrovnu zavodnicu Omphalotus olearius, neiskusni berači zamenjuju sa više vrsta iz roda Cantharellus, lisičarki, i tako nastaju ti gastrointestinalni problemi trovanja gljivama. Ono što je bitno i što razlikuje ove dve gljive, ja ne volim da se koristi termin dvojnika, jer to znači da je nešto identično. U gljivnom svetu identične stvari ne postoje. Omphalotus olearius, odnosno zavodnica, raste ovako u bokoru najčešće, mada i ona može da bude jedan veliki primerak koji je, sva snaga se sažela u njega, pa je samo jedan, ali uvek raste iz drvnih ostataka i pored panjeva, i dok je sveže, ove gljive su, nažalost, zbog vremenskih prilika, malo isušene, ali dok su sveže, one će vam obojiti ruke u nekakvu narandžastu cigla boju, što je takođe njihova karakteristika, to lisičarke nikada neće uraditi. Lisičarke takođe nikada ovako busenasto neće rasti i uvek će rasti iz zemlje, uvek će biti svetlije, narandžaste, fine, one boje, žućkasto narandžaste, i nikada lisičarka neće imati plodište sastavljeno od listića. Znači, ovo su karakteristike otrovne zavodnice, klasični listići. Lisičarke imaju nešto što se neće pod prstima pomerati, što mi onako najpribližnije zovemo naborima. To su uzdužne, kao nekakve, kao nabori, ali zaista kao nabori, i to je tako. Nema listića, lisičarka nema listića. I to bi bilo to. Kad otprilike razlika možemo da ih... Evo, sada ima još uvek, mada je ovo neka avgustovska, septembarska gljiva, ali otprilike im se vreme rasta poklapa. Ova gljiva je češće u hrastu nego na hrastovim ostacima, nego na nekim drugim lišćarima, ali ne bira previše domaćina. Neiskusni berači vrlo često zamene lisičarku zavodnicom. Za poznavaoce pečuraka one ne liče, ali takvih berača je manje. Zato kada je ugledate sledeći put, ne dajte da vas zavara. Liči, ali nije jestiva. I čuvajte se zavodnice u šumi kao i u životu. Marija Nikitović, AMP Press.